Nastavljamo uz Coft, Jerem Obrenović Šabac, naši dragi prijatelji, dugogodišnji sagovornici u igri i druženju, predstavit će se igrama Pinačke Morave. Umetnički rukovodilac Čedomir Tučić. Kosovo se vidi odakle god hoćeš. Kud god da kreneš, ono je sa nama. Gde god da stigneš, ono te čeka. Svoje Kosovo od jednog groba, sve su reke od jednog plača.